želim da ostvarim studije i upišem neki zan, pa da budem pekar, primar i moler, da ukrotim struju i naučim da popravljam bojler, da ukrotim struju i naučim da popravljam bojler. Budem dimnjačar i donosim sreću, budem majstor za kule, da pravim servise i duvam stakle, moram na fakultet, a mi se